čovere koji nije upoznao Zoju, večera se naš gost Zoja Mladenović, pisac iz Beograda. Ja ću pročitati jedan uvodni tekst, a onda će vam se ona predstaviti. Kaže ovako, ko sam ja? Ja sam crtež slobodnom rukom. Ja sam improvizacija. Ja sam izmišljotina, sačinjena od snova. Uvek nova, rođena drugačije. Rođena da živim protiv klime. Vetrovi me nose, ali me ne ruše, ne pobeđuju. Padam, ali ustajem. Ja sam od onih prokletnih, jednostavna nerazumljiva. Ja sam od onih što se ne plaše. To sam što sam. Najbolje na ovom svetu sam, sedi sam. Želite da vam ističam svoj život? Možda bi trebalo, ali ja nisam od onih što se žale. Napravila sam sama svoje izbore, zašto da se sada žalim? Sve je bilo kako je moralo biti. Za sve je postojao dobar razlog. Nekada davno bila sam brza, impulsivna. Znaju svi i da sam previše trpeljiva i tolerantna. Sada me život naučio da razmislim, da dobro razmislim o svojim odlukama. Često se zatvorim u svoje misli, u svoju melanholiju. Živim u svojim tišinama, unutra u sebi, jer tu je moja realnost. Ne mogu drugačije, ne mogu pobeći od sebe. Ne, ja sam često i sama sebe. Ne mogu da garantujem za svoje reči i postupke. Mene trenutak nosi. Iznad svega, ja sam hrabar. Ja sam baš ono što želim da budem. Ne može drugačije. Životne borbe su me naučile važnim lekcijama. Još moram da učim. Jer ja sam tek devojčica u telu žene. Ja sam dete svog deteta. I učim da uvijek budem blizu sebe. Odlučujem sama gdje ću biti. Prisutna tamo gdje ja hoću. U sebi čuvam one koje ja želim, a puštam od sebe one druge. Pronalazim se i dalje. Možda nikada neću razumjeti život, ali u svom srcu nosim svoj put. Ja sam sebi sve. Ponekad i sama ne znam šta sam i šta mislim. Svašta mi dolazi na pamet. Svašta u ovoj mojoj glavi ipak živi. Ipak moje misli su moje. I sve što mi se dešava je dar koji sam dobio. Cenim. Divna je lepota življenja. Sve odgovore nalazim u sebi. Moje oči su vam odgovore. Ne nosim maske, ne živim laž. Moje emocije su obojile mene i srećan sam što sam tako. Srećan sam što živim. Činim se da moj dan ima magične trenutke. Smenjuju se tuga i sreća, ali to je to. To je život. To nas uči da cijenimo mladost, da znamo šta je važno. Naše srce treba da uči da postaje lepše, da raste. Divno je kada srce kuca. Možda si ja obmanio. Previše verujem ljudima, njihovim osmisima i za kojih se krije licemjerje. Previše verujem. Možda se previše nadam i previše sanjam, ali to sam ja. Crtež slobodnom rukom. Ne program nekog kompjutera, ne naučene fraze, ne nametnute misli, želje, jasna improvizacija svojih izbora. Zorica Zoja Mladenović. Zorica, pristavim sebe. Svojim rečima. Kako je to teško. Mogu ja prvo ovako da kažem hvala svima vama. Hvala Vladi, što mi je drug, brat, prijatelj, jedna divna duša, divan čovek i saborac. I Vlade, ja smo se našli kao dva posebna slučaja u celom ovom našem trenutku življenja. U tom jednom i tiženom svetu gde je veliko podmetanje, saputanje nogu, gde moraš da pripadaš nekom klanu grupi, a Vlada je pokazao kako je veliki čovek, i drugar, i brat, i kako mi, baš sam srećna što je veoma u životu postao. A onda da zahvalim i Milošu Sestrana Delić, koji nam je sve ovo priuštio i što sve to i voli i razume i što nas prihvata i što je mene ugostio. I stvarno sve divni ljudi. I na kraju, zahvalim i Radomiru Antiću, koji je... Aćimoviću, da. Koji mi je dao svoj dom, da bude ovo dva dana moj dom i koji me dočekao stvarno toplo srca i raširnih ruku i u svom divnom dvorištu.
i gde sam se osjećala danas prvo šta sam provjela i hvala svima vama. Ovo ste došli večeras, ovdje jako pada kiša. Nema nas.